stvar od koje bi negde krenula i koja mislim zapravo svi veliki učitelji zaista krenu, a to je odgovornost. Odgovornost nije slučajno tema koja je negde prva s kojom se otpočinju ovakve škole i ovakve da kažemo, predavanja, zato što je odgovornost zapravo nešto što je kamen temeljac, osnova od koje se polazi. Da biste mogli da sebi stvorite zaista put promene u pozitivnom pravcu. Postoje dva načina na koje ta odgovornost, u kom smislu zapravo je bitna. Prva stvar je, malo se dotako toga, u smislu, odgovornost u smislu toga da ste vi kreator. Znači, to je ono što je on rekao, znači stvorili smo i dobro, stvorili smo i loše. Ta odgovornost je upravo vaša moć. Bez obzira što vas sada možda malo boli, pogotovo ako imate bolne periode u životu, kako sam ih ja sad kreirao, ko želi da ima neku takvu stvar. Tako sam i ja prolazila isto i bilo mi je teško prvi put kad sam se susrela sa tom pričom da sam ja odgovorna za kreiranje moje bolesti kroz koje sam jedva živu glavu izvukla. Bilo mi je jako teško da prihvatim taj moment. Međutim, kada sam shvatila da taj moment upravo stavlja volan u moje ruke mog života. I u onog trenutka kad sam preuzela taj volan, ja sam počela da upravljam tamo gde ja želim da idem, a ne gde me voda nosi i život nosi. Tako da nemojte doživeti da ta odgovornost je nešto što je vaša krivica zbog nečega što ste napravili. Ne, to je vaša moć. Jer ako ste kreirali bilo šta negativno u svom životu, znači da možete da kreirate bilo šta pozitivno u vašem životu.